Zdravo i dobrodošli. Kako sam youtuber, brate, 5 godina, nemam da kažem uvod, čao ljudi, dobrodošli u novi klip. Nisam izgubio razum. Ovo je jedna ideja koju želim da uradim već 100 godina. Nije moja ideja, to je ideja od Mike Boyda, to je jedan youtuber kojeg ja obožavam. I mislim sam 2 klipa snimao inspirisane od njega. Prvi je bio da bacanje sekire. A drugi je bio učenje slaganja Rubikove kocke. Mogu sam da kažem. Ti si rekao, ispirisala su me 2 klipa od njega. Svi ljudi koji su učili srpski znaju da se ne kaže ispirisala su me 2 klipa od njega. Pa zašto kad kažeš od njega, to znači da je nešto izgrađeno od njega. Dok sad ovaj stoje od drveta, razumeš? Klipovi nisu od njega. Ljudi da vole školu. Klipovi su od frame-ova. Išli bi u školu, ne bi gledali YouTube, znaš? Klipovi su od frame-ova. Ljudi od mene kato. Ne vole zbog moje pismenosti i to kako ja pričam. Nego me vole zbog mojih ideja i mojih priča. I priča je ta da ću se ja derem u čašu ceo dan. Ako posle ovog pipa skomče ne izbace, neće nikada. Nauka je ta da ako pogodiš vibraciju, to jest notu čaše, posle određenog vremena ona će da pukne. Ova će da pukne. Svaka čaša ima... mnogo teže. Zato smo mi nabavili ove čaše. To su čaše za vino koje u životu nećemo koristiti jer ne pijemo... Stalno ćemo koristiti, ja pijem sok iz toga. I ove čaše se mnogo lakše razbijaju. Slušaj sad ovo. U isto vrijeme se derem u čašu ko prvi razbije pobjedio, to je poanta klipa. A šta ako niko ne razbije? Buraz, ja ću pokidati svoje glasne žice, a ova čaša... A ja se bojim da razbijem, šta ako mi je me ovde? God se pokazala šta ako mi je ovde? Ne, ono, to mi gledat ću da eksplodira, vrate, po svoji čaša, vrate. Znači, onda neke note, ono, eksplodiraju prozore, vrate se. Pobednik! Po prvi put, zvanično postaje šampion kanala, svemirac. I ko pobedi sada, morat će kasnije da brani titulu u drugim izazovima. Wow, that's nice. Kasne! Daću svoj vrat ovu titulu. Izdereš se, ne staviš mu, ako se dalje vibrira, onda znači si uspeo. Vibrira! Jel vibrira? Da, jel gled! Treba će nam malo pomoć. Kupila si ovo! Kad će ovo kupila? Kad će ovo kupila? Sti konja! Ostavi! Nemoj da jedu! To je moje! Prelazimo sljedeći korak, to je da držiš slamčicu. Unutra i možda vidiš kad ti... kad se vibrira, aha. Kako odiš notu, znači da skakuće. Slamčica. Ajde, prvo ti, ajde. Ooooooo! Si vidio? Da. Oći ja, sad ja prvo. Majoj, ubao sam notu. Kako sam malo prvo ubao? Ne znam. Ja mi zapređemo na sljedeći tip. Znači, definitivno nemamo dobar sluh, moramo se okrenemo na nauku. On je kipičer. Nemoj, ovaj. Hladi, jesti pare. Što jedeš pare? Vidi. Gdje je taraba? Ne znam što to znači. Evo ga malo prebio. Teško notu, brat, neko između, brat. Da. A, zvoni, brat, to čuješ posle kako zvoni. Jako mi glava boli, brat. Yes, yes, bravo, sajmo. Tako smo blizu, brat. Pukam u facu, ja to neću da radim. Pa imaš naočar, šta će ti ispast oko? Da.
Znači ja imam takvu vaštinu i ne mogu da razbijem ovu čašu. Pa ja ne mogu da verujem. E ti čuješ kakav ja glas imam? Opa, oh my god, što se trese? Znači meni mi se boje pred glavom kog se derim. Meni muka, vrat. Kako može biti između dve note, jako ne znam, meni muka, brat, inače, da znaš samo, jako mi muka, i muka mi dok te slušam, brat. Ajde, za pola sata opet. Gotova pauza, ja ne odustajem. Ja ne mogu, brat. Ja, zbore skoliko ovo teško. Ja, brat. Inače, Mike Boyd je trebalo 4 sata. Ja sam mislim da ću mi to večera završiti, zašto sam ja to zapamtio kao da je bilo jednostavnije? Koliko zvoni? Fora što ovako dižu mi se note, jer sam trebam tu da ubodem. Ovako penjem se. Dođe za te note i onda malo da mi iznad. Nikako da zadržim na to nivou. Cijela čaša se ovako trese i skače ova, a ne mogu da zadržim na njoj. Znači u suštini mi samo treba trening da zadržim dovoljno dugo na toj jednoj noti. U nekom intervju od Lady Gaga. Navodno, ako si na podu, mnogo bolje možeš da pogodiš note i da pevaš. Opa, opa. Hvala, brate. Ajde, Lady Gaga, daj mi mudrost. Zašto je ovako teško? Preteško je. Promijenio sam naočare, možda mi to pomogne. Posle ovoga neću moći pičit na ljudana. Znači, toliko se dobro deram da iskače ova, brate, slamčica. Sad ne naspem, uskoro plakat ću. Ne mogu da odustanem, uspjet ću se, znači sad, osjećam. Znači, ne mogu više da montiram, ljudi, pogledajte ovo. Znači, svaki ovaj jedan gore dole, to predstavlja jedan moj pokušaj. Sad pogledajte vi koliko toga ima. Pogledajte pokušaj koliko ima. To nije kraj. I dalje nije kraj. Oh my god! I dalje nije kraj. Ljudi, ja sam to pokušavao satima. Znači, nešto znači sad ja. Sedeo za stolom i derao se. I na kraju konačno se desilo ovo. Nisi glasom, a? Glas. Glasom? Snimljen. Nisam očekio, bukvalno random je pukla. Upaši se. Sad sam čuo krc. Spio, znam se to dobro čuo. I sad uzi prstom od lomija.
ponosom mu predstavljam pobednika nagrade Svemirac, a to je... Dario Kesegi! Želeo bih prvo da se zahvalim producentima, naravno svima vama koji gledate i zamolio bih vas da u komentarima ostavite u čemu sledećem se takmičimo, ko bi možda mogao da bude gost s nama se takmiči i tako to sve. Hvala još jednom na Svemircu, nemoj da sam osvojio, predivan je. Ovo je to samo, brate, brutalno izgleda. Uglavnom, Svemirac vam maše i vidimo se u sledećem izvom.